kao što naslov klipa glasi, znači danas ću da vam kažem koji je najjači procesor na svijetu. Počet ćemo, znači, to je Intelov, nije AMD-ov procesor, nažalost. Zašto nažalost? Zato što ja imam AMD-ov procesor. Šalim se, naravno, znači, to je tačnije procesor Intel Xeon E7 889, valjda V2 druga verzija. E sada, ja kad vam budem rekao koliko taj procesor ima fizičkih i koliko logičkih jezgara, vi ćete samo da zinete, ali idemo prvo. Znači, ima fizičkih jezgra 15, a logičkih jezgra 30. Znači, ljudi, zamislite vi koliko je procesor sa 30 jezgara. Vi ne možete da zamislite kako to radi. Znači, to ja ne mogu zamisliti. Znači, to, ljudi moji, ubija kako radi. Znači, clock speed je 2,8 GHz, a maksimalna turbo frekvencija je 3,4 GHz, što je ono, jel da, dosta. Ima 3,5 MB L2 cache-a i ima, slušajte sad ovo, ima 37,5 MB L3 cache-a, brate, znači, to je nenormalno mnogo. 64-bita, naravno, tehnologija izrade 22 nanometra. Troši 155 W napajanje, što ono je po meni i malo, odnosno koliko treba da troši takav procesor. Naravno, ovaj novi AMD FX9590, on troši 178 W, a ovaj koliko je puta ljudi jače od njega. Šta bi još mogao da vam kažem? Da, naravno, ima integrisanu grafiku u njemu, ja sad ne znam koja je tačno, ne piše ovdje. Šta bi još mogu da vam kažem, da je maksimalna temperatura, da se zagreva 77 stepeni. Dalje. Šta da vam kažem, na kraju ću da vam kažem i cijenu, znači ima da zinete kad budete čuli koja je cijena. Znači cijena je, ljudi moji, 6841 dolar. Da, dobro ste čuli, znači to je cijena. Pa ne znam, brate, ja kad sam vidio tu cijenu, ja sam samo zinao, znači cijena je stvarno mnogo, znači stvarno mnogo, možete kupiti neki auto, to vam je otprilike, sad ću da vam kažem. 6841, to je 588.326 dinara samo za procesor da date, ili 5115 eura, znači ko je lud, kako bih rekao, da dam tolike pare. E sad na kraju da kažem zašto se taj procesor koristi, pa taj procesor najviše bi odgovarao serverskim računarima, inače za ovu našu upotrebu, brate, to nema svrhe uopšte, ali vi nećete imati to gdje da iskoristite. Kako da vam to kažem? Znači, taj procesor može sve igrice pokreće na ultra koji će da izađu u narednih 5 godina, mogu da se kladim u šta hoćeš, znači. I šta nam kažem, ljudi, znači na kraju da zaključimo, nemojte kupovati ovaj procesor, mada šta ja sad pričam, mada to niko neće kupiti ovaj procesor. Znači sad da znate koji je, znači taj procesor je izašao u februar ove godine, znači to je trenutno najjači procesor koji postoji uopšte, znači. I šta da vam kažem, samo da vam kažem da mi se klip, odnosno Watch Dogs gameplay render, je ostalo još 7 minuta, posle toga ide upload, ali prije toga sam izbacio ovaj klip, da vam ne bude dosadno. Znači, sada smo razrešili misteriju koji je najjači procesor i sad kome bude pitao dobit će link od toga, znači kome bude pitao koji je najjači procesor dobije link od klipa i zna. I šta vam kažem, ljudi, vidimo se.